pojavom čoveka pojavilo se i zanatstvo. Toliko je ono staro. Zanatsko umeće, kreativnost i lepota bili su stvar prestiža, pa se na zanat išlo sa ponosom. Šegrtska škola je bila. I mi su išli u šegrtsku školu. Pa je tako, recimo, Šegrt izučavao zanat 3 godine. A bilo na 4 godine, majstor ga i ranio i odjelo. Do majstorstva se dolazilo kroz dugogodišnju praksu i naporan rad. Noću smo radili, tak je bio posao. Posle izučenog zanata, Šegrt je dobijao nekakvu potvrdu da je završio i postajao je kalfa. Kalfa već je drugo. Kao kalfa je morao da vandruje. Pravilo za kalfu je bilo da je morao 3 godine da vandruje, najčešće 3 godine da vandruje. To znači da je kalfa trebao da izučava zanat i kod drugih majstora, posle svog majstora gde je prvo izučio zanat kao Šegrt. Kalfa je morao da izučava zanat i kod drugih majstora, to jest da odlazi od svog majstora u druge, pre svega gradove carevine, a nekada često i van carevine, van Austro-Ugarske. Kada se konačno postane majstor i kada ga proglase za majstora njegove kolege iz njegovog ceha, tada je taj majstor morao svom cehu, dakle svom društvu i udruženju da plati to što mi danas kažemo ceh. Bar 1 litra rakije da zabrekne, vaje. Tako, pa drži. A i kalfe su bile lole, karte žepske fino vole mlade gospojice, a Bogme i majstorice. Pravila artikule za kalfe i majstore su značila da je to bilo određeno njihovo svakodnevno ponašanje. Ono kako su trebali da se ponašaju kad su u kafani, kada su negde u restoranu, koliko smeju da popiju čaša vina ako se nalaze u kafani i da li su dužni da ustanu ako uđe majstor u kafanu ili da li su dužni da plate majstoru jedno piće. Građani jednog naselja, a pogotovo poljoprivrednici, teško su mogli zamisliti život bez zanatlija i zanatskih usluga. Bilo je skoro 18 kovača, koje kakvih, raznih. Samo da vam na kameru ne tu. Ajde, uci. Ajde. Tako, polako. To je ta cela tehnika. Majstore, koliko će da traje ovaj točak? Zavisi od majstora, od kovača, kako je lepo uradi, tako ona traje. Ako je dobro uradi, traje duže, ako je lošije, onda ispadne. Nekad je bilo puno konja za vuču, a korišćene su i volovske zaprege za obradu zemljišta. Nije bilo traktora i kombajna. Ručni rad je u većoj meri bio prisutan na selu. Sa 3 konja se oralo, beži, pevalo pesmu. Ozbiljno krivi kapu, moj otac samo svira. Oni lepo idu, branci super. Ozbiljno, tako je bilo. 33 puta lanac se obiđe, 400 duži, tamo 400 nazad. Zajutra se urani dok ne dođe muva. Kad dođe muva, onda pustimo konje kući i u ladovinu do uveče. Opet uveče malo po ladovini kad je leti ugar. A u proleće kad je oranje se ore lanac dnevno, jedno jutro. Pa možda traje mesec dana, zavisi kako je udešeno. A i do potkovica, kakve su bili potkovice, jekseri kakvi su bili. Sve to, da. 10.000 km. Može i 6, ako se lepo uradi. Služi da ide putom lepo konj, kao čovek u cipele. Obuven, ide
Super. Zaliže se i onda pukne i izgubi je. Ili ako je jekser slab, izgubi je. U vodu, samo spadne potkovica. Ako je dobra, uzmeš, ako ne, ostane tamo. Jako teško. I sad se oznojiš. Jer strah je da te ne udari, stojiš ukručen. Otkivao se pravo. Od 10 konja nadalje. Bilo obavezu u Pančevu, nosili ranu, a morali da kuju sve 4 noge. Nogu. Ja mogu tuče da udar. Neće da ti daj, neće da ti Znam ja, nije meni prvi put da ja držim. Ti ne znaš kako onako skoči, Nije me udario, hvala Bogu, nego jeste nam 2 puta tako me oborio, znaš, udari i onda padneš. Jer on se ita nazad nogom, jer ti si uvek sa strane. Nego ako kreneš sa strane pa nisi osetio da hoće da mrdne, ali tačno osetiš po kopiti kad će on da mrdne. Bilo je razni konja i imao si i da ga vežeš preko leđa sa pajbanom, da ga držiš i on ripa. Jeli. Bić. Ako neće, onda se znalo litra dudinjare, u kofu se mete i vode, i onda uzme gazde, uglavnom i ja sam jašio, malo tu po njivama. I kad dođe on, kad to popije, onda stoji ko lutka. Sigurno da boli. Pogotovo kad seće kopitu majstorstva, malo živac zakači. Dobro, nema šta, konj ispašta. Dobro, majstore. A koliko košta? Ja sam mislio da treba uvek gazdi više naplatiti, a sirotinji ne. I jedan put, da majstor Stevan kaže, znaš šta, majstor Bogdan, šta? Ja kažem, ovim ćemo Boga da mu naplatimo 2 dinara više. A on kaže, sam i sad on ide ulicom i naiđe na jednoga i kaže, gdje si bio? Bio, kaže, kod majstora, otkovo mi ravnik. Je, pošto on kuje? Kaže, 20 dinara. Kako meni, kaže, naplatio 22 dinara? I kaže, odmah si izgubio 2 mušterije. I tukli su. Kad je dobio batina, onda ti naučio. Da, bilo je batina. Kako koji bio? Evo da ki nisi mare išao, kaj ga tuku. Sva deca se igra, ja moram ovde da pomažem. Ako nije pazio, to je teško za tebe. Ma jok, bre. Ja sam u 7. u 8. razredu već napravio samostalno kapiju. Nemo Čekić od 2000 ceo dan. Ko sajđi, onaj mali. Ne može rodi Bog, ako nemaš ono u sebi. A da kažemo, način zanata, ako ne znaš levom rukom da radiš, ne možeš ništa veliko da naučiš. Ne može sve da se kuca desno. Levom kad nešto ispravljaš, doterivaš. Ako ne znaš levom, pravo potkivanje. Kako ćeš s desnom rukom da kuvaš levu stranu? Moraš levom rukom. Ne možeš sad da okreneš ti konja. Da skineš kopitu pa da okreneš da ti bude na ruku. Konje smo prodali, traktor smo kupili. Eto ta što imamo te točkove, još imamo tu taljige. Održava se malo, ali
već prema kravi to ide. Ja kad im kažem, ima sad ovi izašli ove ravnici samo oštreći, to i oni zovu, a imam tu dobro dosta njih drugara, ja njima kujem te ravnike. Ono isto ostaje, samo što bude lepo tanak, da može da radi. A ovi drugi teraju, pa on potrošu silnu naftu, a ne može da im dokažeš. Oni misle da to je neko izmislio, pa neka je. Ja više ode u ovoj vodi gdje se potkovica hladila i gdje se kali sekač, bilo šta, ravnik. S tom vodom, to je voda, to je ta vodica, sretna vodica. Mi smo imali pre, da je bio on direktor u borbi. Njegova deca i kumova su nešto se zarazili tamo u nekoj banji, gdje su bili. Oni su 3 mjeseca non stop dolazi za tu vodu, a mi smo i čuvali za njih. Nismo imali šta da radimo, da kalimo, ali mi smo kalili. Da im napravimo što više vode, da se ta deca kupaju. I ko Bog su se izlečile. A bili vodili ih u Španiju na lečenje i nije im pomoglo.